Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo skupove i ovo je jedan tekstualni zadatak za srednju školu. U jednoj grupi od 50 učenika postoji mogućnost za izbor željenog sporta, fudbal, košarka ili odbojka. Njih 24 trenira fudbal, 21 učenik trenira košarku, a 18 učenika odbojku. Samo fudbal, košarku i košarku trenira 6 učenika, 3 učenika trenira samo košarku, a petero njih sva 3 sporta. Njih 14 ne trenira ni jedan sport. Pod 1. Koliko učenika trenira samo jedan sport, koliko učenika trenira fudbal i odbojku? Hajmo postupno da zapišemo šta imamo. Dakle, ovde piše da imamo ukupno 50 učenika, ali ono što je meni zapalo za oko jeste da njih 14 ne trenira ni jedan sport. Što znači da od 50 treba da oduzmemo, dakle, tih 14 koji ništa ne treniraju i tu ćemo dobiti, dakle, 36 učenika koji predstavljaju, dakle, broj elemenata skupa, fudbal, unija košarka, unija odbojka, dakle, jednako 36. Odmah ću nacrtati i Venov dijagram, dakle, imamo 3 skupa i mogu čak i ovako sa strane da stavim jedan prazan skup koji nam nije ošte značajan više, dakle mi smo to oduzeli. Ovde stavimo fudbal, stavimo košarka, stavimo odbojka. Dakle, broj elemenata ova 3 skupa 36. Njih 24 trenira fudbal. Dakle, N skupa F je jednako 24. Dakle, to ne mogu sad trenutno da zapišem, zato što ove preseke ne znam. Dakle, ne znam gde će se, kako će se rasporediti tih 24 elemenata u tom skupu F, tako da ga samo ovako zapisujem sa strane. 21 učenik trenira košarku, N skupa K je jednako 21. I imamo da 18 učenika trenira odbojku. Samo fudbal i košarku, dakle N skupa, fudbal presek košarka, trenira 6 učenika. Dobro, to već znam gde treba da zapišem. Dakle, fudbal presek košarka, dakle, bez odbojke je u stvari ovaj deo ovde i tu stavimo 6. Dakle, to je ovaj deo bez ove sredine, odnosno bez odbojke. I tu imamo 6. Idemo dalje. 3 učenika trenira samo košarku. Dakle, samo košarku 3, što znači da ovde odmah mogu da stavim 3. To mogu da zapišem kao, dakle, košarka različito od fudbal, unija, odbojka. Dakle, broj elemenata ovog skupa je 3. Dakle, kad imamo samo jedan sport, to su stvari, dakle, ovi ovako delovi ovde. Ovo ovde bi bila samo košarka, ovo ovde bi bila samo odbojka, a ovo ovde bi bila samo, dakle, fudbal. E sad, ovo što sam obojila plavo malo pre, dakle, to su delovi gde imamo u ovom slučaju sad ovde fudbal i odbojka, a u ovom delu ovde koji sad bojim plavo, odbojka i košarka, i to su delovi gde, dakle, imamo po 2 sporta da neko trenira. Dakle, ovo zeleno samo jedan sport neko trenira, a plavo obojeno, dakle, gde treniraju po 2 sporta. I u zadatku kaže da 3 učenika trenira samo ko što smo zapisali, a petoro njih sva 3 sporta. Dakle, ova sredina će biti 5. Dakle, to je presek sva 3 skupa i tu imamo 5. Dakle, N za fudbal, presek košarka, presek odbojka je jednako 5. Njih 14 ne trenira ništa, to smo već uradili. Pitanje je koliko učenika trenira samo jedan sport. Dakle, to je ono što još uvek nemamo. Ajmo da vidimo šta još mogu da izvučem.
Mi smo dobili da košarka mi je skoro skroz popunjena kad pogledam ovaj Venov diagram, samo mi fali ovaj deo gde imamo presek košarka i odbojka. Dakle, samo ta dva sporta. Pošto košarka ima 21 element, ja ću od 21 da oduzmem, dakle, ovo 6 plus 3 plus 5, da vidim šta mi ostaje da upišem u tom delu. 21 minus 6, 3, 9 i 5, 14, pa će u tom delu da stoji 7 elemenata. Dakle, ovde mogu da sada upišem slobodno 7. Dakle, samo košarku i odbojku bez fudbala trenira njih sedmorao. Dobro. Ovde sam napisala fudbal presek košarka, ali nisam, vidim sad da nisam pravilno to zapisala. Trebalo sam samo da napišem različito od odbojke, jer fudbal presek košarka bi bilo, dakle, i 6 i 5 bilo bi 11, pa mi to ne bi bilo tačno, dakle. Gore piše samo fudbal i košarku, dakle bez odbojke trenira njih 6, pa je dakle lepo smo ovde uradili na Venovom dijagramu, ali ovde nismo lepo zapisali postavku. I sad idemo dalje. Kad smo dobili da je tu 7, da vidimo šta još mogu da izvučem. Ovde ću obeležiti ovo nepoznato sa x, ovu nepoznatu sa y, a ovu nepoznatu ću obeležiti sa z. I sad, s obzirom da fudbal trenira njih 24, napisat ću da je x plus y plus, imamo ovde 6 i 5, to je ukupno 11, jednako 24. Što znači da ću odavde imati da je x plus y jednako 24 minus 11, odnosno x plus y će biti jednako 13. Pošto znamo da je ukupan broj, dakle, unija sva tri skupa jednak 36, ja ću od 36 da oduzmem, dakle, x plus y, što je 13. Oduzet ću, dakle, 6 plus 5, 11 i 3, 7, dakle 21 i ostaće mi koliko iznosi z. Dakle, od ukupnih broja elemenata mi oduzimamo, dakle, ovo je x plus y, a ovo je ukupan broj ostalih elemenata, 6 i 5, 11, 7 i 3, 10, dakle 21. I to će biti jednako 36 minus 13, to je 23, minus 21 i to će biti jednako 2. Što znači da ovde samo odbojku trenira 2 učenika. Dakle, sad smo z pronašli, ostaje mi da pronađemo, dakle, x i y koliko su tačno. Dakle, pošto je z 2, a ukupno odbojku trenira njih 18, mi ćemo y dobiti tako što ćemo od 18, što je ukupan broj za skup odbojka, oduzeti, dakle, 5 plus 7 plus z, odnosno plus 2. I u ovom slučaju dobit ćemo 18 minus 5 i 7, 12 i 2, 14 i dobijemo da je y jednako 4. Dakle, ovde će stajati četvorka i sad samo da pronađemo koliko iznosi x. Dakle, za fudbal imamo ukupno 24, pa ćemo x dobiti tako što ćemo 24 oduzeti 6 plus 5 plus y nam je 4. Pa će x biti jednako 24 minus 11 plus 4, 15 i x će biti jednako 9. I dakle, popunili smo ceo Venov dijagram. Od nas u zadatku traži da kažemo koliko učenika trenira samo jedan sport. Dakle, to je ovo zeleno što smo obeležili, 9 plus 3 plus 2, odnosno 12 i 2, dakle, bit će njih 14. I drugo pitanje, koliko učenika trenira fudbal i odbojku? Dakle, fudbal i odbojku, to je ovaj presek, ali sad vodite računa, ovdje ne kaže samo fudbal i odbojku bez košarke, nego kaže fudbal i odbojku, što znači da je to 4 plus 5, odnosno njih 9. Dakle, sad posmatrate ceo ovaj ovde presek, jer nije naznačeno da je samo fudbal i odbojku bez košarke, nego kaže fudbal i odbojku.
I to bi bilo rešenje ovog zadatka. Dakle, samo treba pažljivo da nacrtate ovaj Venov dijagram, pažljivo da ispišete šta vam je dato u zadatku i da pazite da ne pogrešite, dakle, da li je dato samo, dakle, nešto ili treba sve. Dakle, tu vodite račun, zato što sam ja ovo ovako odvojila, dakle, po bojama, da bi tačno razlikovali, dakle, gde ide sva tri, gde ide po dva i gde ide po samo jedan sport. Dakle, to je ono što je bitno da bi se došlo do tačnog rešenja. To je sve za ovaj video. Pozdrav!